Prijatno nedeljno popodne roleraši su proveli u Rovčetu, kultnom niškom sportskom ambijentu pod vedrim nebom. Bilo ih je 40-ak malih i malo većih, pretežno u zelenim i žutim majicama, kojima su branili boje svojih klubova, Ekstrima i Trika, ali su bili dobrodošli i svi ostali ljubitelji roler sporta, kao i njihovi navijači. Na dugoj stazi u okvirenoj zidinama tvrđave smenjivale su se prepreke za obilaženje, provlačenje i preskakanje, a kada je i posljednji učesnik isprobao poligon, roller cross gradske opštine Crveni Krst i zvanično je otvoren. Takmičari su imali zadatak da što spretnije i što brže pregaze stazu sa preprekama, a svako od njih je imao i drugu šansu da popravi plasman. Nakon 2 vožnje vremena su se sabirala i konačan skor odlučio je pobednike u svim kategorijama. Iako su se svi potrudili i dali sve što su mogli u datom trenutku, čini se prema opštem raspoloženju da su zabava i druženje bili na prvom mestu. Pa bilo mi je lijepo ovaj poligon, a ja više volim da vozim brže. Moram da kažem, ova trka je bila super i više volim ovakve trke nego kao u rolerijadi, a su ovo mnogo boje trke i ja sam bila pala tu gde smo skakali i tako. A se nisi povredila? Ne. Dobro, je ti bilo zanimljivo? Puno je bilo zanimljivo. Pre mesec i po sam dana krenula da vozim i već onako znam. I malo mi je nekako čudna staza jer ima preskakanje pa preskakanje i tu se uvek zeznem pa krenem da čučim zato što ima tamo da se čuči i ja tu uvek čučim mislim da preskočim. Bilo mi je lep cik-cak i ovo ispod ovih šipkica. Staza je bila dobra i bio sam brz. Zadovoljna sam, staza je bila laka zato što smo juče vežbali i nisam se mnogo umorila. Samo mi je bilo malo teško one skokove da uradim. Staza mi je bilo onako baš laka zato što smo već i vežbali i radili. Staza mi je bila lepa. Najviše mi se sviđao deo sa skakanjem, a najteže mi je bilo ovo gde treba da se čučne zato što je nisko i onda sam morala i da spuštam kacigu i da jako čučnem, pa sam se samo oko toga bojala, ali ništa mi nije bilo strašno. A omiljeni deo mi je bilo kad sam trebala da skačem i u krugu. Trka je bila veoma zanimljiva. Trkala sam se sa još jednom devojčicom. Bila sam prva, ali i to je dobro, mislim, super je. I ja sam osvojio prvo mesto i dobit ću medalju valjda. A kakvi su ovi ostali takmičari? Pa odlični su, ja sam se stvarno zadivila mojim drugajicama. Sportski klub Ekstrim, koji potpisuje organizaciju roller crossa u Rovčetu, i 2017. godine je organizovao sličan događaj u Niškoj banji. Specijalnost ovog kluba su mahom brzinske trke, ali se izlet u drugačije izazove sudeći prema dečjim reakcijama i reakcijama trenera pokazao kao pun pogodak. Ja mislim da sva deca vole poligon spretnosti i danas su se sva deca pokazala kao odlično, tako da vidim da im se to sviđa. To više vole nego baš brzinske trke kojih imamo više nego ovaj poligon spretnosti. Ovo je dinamična disciplina, ima tu svega po nečega, ima malo i brzine i spretnosti, agilnosti, tako da svakako je deci zanimljivo, dosta njih je prvi put se i takmičilo u ovoj disciplini, tako da nadam se da je bilo sve u redu i da su deca zadovoljna pre svega, jer smo zbog njih i ovo pravili. Ovo je srednji poligon, primenjen svim uzrastima, tako da deca mogu sa lakoćom sve to da odvoze. U ostalom sva deca svakodnevno treniramo i poligon spretnosti i brzinske trke radimo na tome redovno na treninzima, tako da ne vidim da i jedno dete imalo problema da od početka do kraja izvrši sve zadatke koje su pred njima. To je osnova, da kažem, za dalje napredovanje u ovom sportu. Sad nekome se, da kažem, taj poligon postane malo dosadan pa traži nešto drugo, ali ovo je osnova za opštu vožnju rolera, ne samo za takmičarski deo. I sam teren u Rovčetu savršeno je poslužio nameni. Teren smo, da kažem, mi sami našli i prilagodili ga
ovoj disciplini. Ovo je praktično jedna od mogućih lokacija gde deca mogu ne samo da se takmiče, nego mogu i da dođu i da vežbaju ovde, jer je stvarno bezbedno za ovu vrstu discipline, roller cross, znači poligon spretnosti i za, da kažem, neki početni deo obuke roleraša. Mislim da je ovo jedna od boljih lokacija u Nišu gde su deca bezbedna, nema mnogo prolaznika, tako da kogod želi može da dođe ovde, Rovče je otvoreno za svakog. Rovče teritorijalno pripada gradskoj opštini Crveni Krst, koja je finansijski pokrovitelj ovog događaja. Hvala veliko opštini Crveni Krst koja nas iz godinu u godinu podržava u organizaciji ovakvih manifestacija vezano za roller sport. Nadam se da će i u narednoj godini imati razumevanja i da će nas podržati u sredstvima onoliko sa koliko oni raspolažu za ovakve manifestacije. Uz diplome, medalje, slatkiše i fotosession na pobedničkom postolju, roleraši su u dobrom raspoloženju napustili Rovče, uputivši se u nove izazove, nove staze i nove pobede.